Svake godine u ovo vrijeme sretnemo sa prijateljima iz bivših republika Jugoslavije, tako da se divno provodimo ovdje. Mislim, uživamo. Otkud dolaziš ti? Iz Makedonije. I kako se osjećaš na 29.11. Šta tebi znači Dan Republike? Nostalgično, lepa vremena, fino druženje, puno provoda, izleti kroz Jugoslaviju. Bilo je vrlo svečano i vrlo obavezno, znači svi smo morali da budemo obučeni po propisu, marama, kapa, bela košulja, plave pantalone, devojčice su nosile suknje plave i bele košulje i normalno bilo je obavezno da svi budemo tog dana postrojeni i da obeležimo dizanjem zastave u školi. Koliko se sećam, manifestacija je bila ogromna, veličanstvena, nas je bilo negde oko 500 pionira. Ne sećam se da smo nešto dobili za uzvrat, što smo dobili maramu i kapu, sem pionirske knjižice gde je pisalo da je pionir častan, odan, dobar drug i tako to. Ježek. Tortica, va? Ja, pa nije ježek, to ćeš da dajem za ovo spore. Ručico, pa... Čipica. Kopno. Kaj pa hrenovko? Ne, ježek ide samo. Pa pomaranča? Ježek. Kad usporediš ona vremena i sadašnja, šta bi rekla? Ja bi natrag. Ja sam dete komunizma, ja to ne krijem. Sad što je sticajem okolnosti, društvo krenulo dalje pa došli drugi sistemi, to je druga stvar. Da li možemo da vjerujemo našim starcima da su vremena nekad bila puno bolja od danas? Ne samo da verujemo starima, mi smo bili srećna deca u to vreme, bavili smo se onim šta radimo, u koju sekciju idemo, šta smo lepo naučili. Današnja omladina se hvali nekim drugim stvarima koje nažalost nisu stvari za hvalu, kao šta su, ajde sad da ne budem vulgaran, šta su pokrali ili tako već. Izuzetno su teška vremena, to deca treba razumeti, ali mi smo živjeli u srećnim vremena. Did you like Tito? I prefer Michael Jackson. Kaj ti misliš, kaj bi danes Tito rekao, tak če bi se sprehodil tu skozi Maribor? Probudi me, ovo je samo ružan san. Jao, šta je ovo, ljudi moji? Pa kaj vi to radite? Ako bi pogledao na KGB, sigurno bi mu bilo drago. Jer ovo je Jugoslavija u malom. Kad je pitam što bi mi dala, neće da kaže, samo ti me glavu kao da mi da.